Assalamu alaikum, braćo i sestre. Danas učimo slovo za. Kao slovo za možete zapamtiti kao zmiju. I danas se nalazimo u jednoj prelijepoj džami, to je Augsburg u Njemačkoj. Za možete zapamtiti kao zmiju, to sam sad rekao. Za i za nisu razlike. Samo ova ovdje crta od ra je duža, kao isto ko ra. Vidite kako je ra, ovo je isto d, a sad nismo. Ovo je za, a ovo je za, zal. Ovo je mehko ž, ovo je naše ž. Ovo se sa fethom čitamo ž. Sa kesrom čitamo ž. Sa dammom čitamo u. Sa sukunom čitamo samo z. Kako ovo čitamo? Žu. Sada ćemo mi ovaj red pročitati zajedno. Ponavljate sa mnom. Počet ćemo sa prvim redom, naravno. Že, ži, žu. Že, i, u, ži, e, žu, že, di, de, ži, žu, ze, si, že. Es, is, us, des, zit, zus, zes, rus, zur, ze, di, zu. Zedizu. Esuri. Useži. Žu i de. Zitže. Deše. Reže. Nije. Rez, e. Rez, e. Ili roz, e. Yep. Uz, rize. Nije. Rize. Uz, dize. Dize. Zed. Zed. Zedrezu. Uside. Uz, ide. Učimo. Žur, dis. De, is, zure. Usderije. Des. Ides ruži. Samo ću ti malo pomoći, Daki. Ja. Znači, evo zadnja riječ. Uvijek čitaj od elifa do sukuna. Znači, ide ruzi. Znači, tako kod sukuna će stani. Ide, ja, ruzi. Ja. Tako će ti biti lakše čitati. Ja.
Znaš, još šta reći? Kao, još jednom vam kažem, ž možete pročitati kao žmija. Kao žmija. Gore je tačka kao da je opasna. Aj, manto.